Čitaj. Joj, gledaj da se. Kad smo već kod snimanja. O. Malo karate ako znadeš. Ko Bruce Lee. Mora dobre mišiće. O, sad sam te približio. O, imaš stvarno dobre mišiće. Reći Ante koji je ovo Bruce Lee sam. Ti učio šta karate? Nisam. Uj, tako može ovako isprijeti noga. Juh, dosta je. Dosta je, odmah.